Kulić vratila se i juče iz Narodnog fronta, pa tako je i plakala u reality programu i govorila je u emisiji kod Milana Miloševića da je bila na pregledu, da su jedni govorili da ima visokorizičnu trudnoću, drugi govorili da nema. Međutim, nakon svega toga, nakon svih tih silnih priča, Miljana Kulić sinoć je rekla da je donijela odluku da ode na kiretažu. Pa tako, Miljana Kulić rano je i izvedena jutros iz reality programa Zadruga 8 elita, zaputila se u bolnicu i odradila je kiretažu. Kažu ljudi, ovo je četvrta Miljana navodno kiretaža i Miljana Kulić prekinula je trudnoću. Kod Darka Tanasijevića Miljana Kulić pričala je koliko je srećna, koliko je uzbuđena i koliko zaista želi da rodi Zolino dijete, ali nekako im se i ne da. Miljana Kulić napustila je najgledaniji reality program Zadruga 8 elita, zaputila se u bolnicu i prekinula je trudnoću. I zaista to je potreslo apsolutno mnoge, pa tako su komentari po društvenim mrežama bili i više nego različiti. Dok su jedni podržali Miljanu Kulić, drugi su ipak komentarisali da je šteta, da su mnogo tužni zbog nje i da jednostavno joj se baš ne da sa Lazar Čolić Zolom. Zola se oglašavao za medije, pa tako je za svet rekao da je ona provodila vrijeme sa Ivanom Marinkovićem, da je sa njim bila samo dva puta ljetos, i da jednostavno ima tu nekih nelogičnosti u pričama. Šta će biti ukoliko Lazar Čolić Zola bude ušao u najgledaniji reality program, i to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, ali nema sumnje. Jednostavno, komentari su se usijali, a Miljana Kulić rano jutros napustila i najgledaniji reality program i odradila je kiretažu.